Dim, krčkanje u kotlićima, muzika, piće, dobro društvo i konji. Slika je na koju su naišli svi koji su se našli u Surduku prve nedelje aprila. U centru mesta se skupilo 20 ekipa iz cele Vojvodine koji su se takmičili u kuvanju riblje čorbe kao i veliki broj posetilaca ove manifestacije. Premili smo, gotova riblja čorba, čekamo rezultat. Očekujem sam prvo mesto. Jako je lepo, jako mi je drago, a ja zadnje završavam 27. novembra Sveta Petka. Znaš kako su rekli u Sakulama, dogodne će biti i bolje. Jer mi se zato borimo, brate mi. Prisutni su mogli da se voze fijakerom, a u zabavnom programu je učestvovao glumac Aleksandar Dunjić. Nagrada za najbolju riblju čorbu uzela je ekipa iz Šajkaša. Ima solidnih čorbi, sad da ne budem pretenciozan, razlikuje se dosta od ukusa, naš je ukus sasvim drugčiji. Više je prirodan i vuče na ribu, što ja smatram ako kuvamo riblju čorbu da treba da to glavna poenta. Najbolji su dobili vredne nagrade, a domaćini su zadovoljni posetom. Zadovoljni smo, bilo je odlično, vremena se poslužilo, bilo je dosta ekipa, sve je proteklo u miru, veselju. Organizator ove manifestacije je mesna zajednica Surduk, a pokrovitelj opština Stara Pazova.